10 posuna. Puni! Botun! Особенно полицейцы моего. Questo due, Sve života radiš ovako da ti najde, da kaže gluviš, za par godina ti si gluv čovjek više. Ja bi se izazirala i rekao, što priču, ja bi zašla na zemlju, rekao, ej, berete se, jedna i druga strana, pomakne. Bravo, dobro!